A da su godine samo broj, govori i priča koja sledi. Važno je znati i umeti, a oko godina se oni uopšte ne opterećuju i što je najvažnije, godine ih ne sprečavaju da se dobro zabave i druže. Gledamo priču naše Jelene Marković. Doktorka Mirjana Abramović-Popović iz Beograda piše poeziju i uživa u književnosti, dok Divnu Dimitrov iz Dimitrovgrada više zanima sport. Ono što je pak zajedničko ovim dvema damama jeste učešće na Olimpijadi sporta, zdravlja i kulture koja se po 16. put održava u Vrnjačkoj Banji i želja da se uživa u trećem životnom dobu. Treće doba je zaista jedan period života koji ne bi trebao da bude ono penzija i pad i životne i uopšte emocionalne ove energije, već jedan period gde ljudi treba da započnu sve ono što u toku svog radnog veka, misleći na neke hobije, nisu mogli, nisu imali vremena da rade. Mi smo presretni što smo došli da učestvujemo treće doba. Svi smo penzioneri. Bitno je da se učestvuje sad na kraju krajeva. Ima mnogo bolji i od nas, ali smo i mi dovoljne rezultate postigli. I od prošle godine, i od preprošle, svake godine, a nadamo se i ove godine. Popodne imamo pikado, prepodne je bilo brzo hodanje, sutra ima košarka, ima fudbal, tako da se nadamo da ćemo da postignemo dovoljne rezultate. Obilje sportskih, ali i drugih događaja dovelo je u Kraljicu banjskog turizma preko 650 lica starijih od 60 godina. Najbrojniji su sportisti, došle su, mislim da je reč o 102 ekipe, bukvalno iz svih krajeva ove zemlje, uključujući i Kosovo i Metohiju, tako da je to jedan konglomerat sportista u zakasnelom dobu i kulturnih stvaralaca, tu je druženje, sastanci, razmena iskustava i tako dalje i tako dalje. Pravo učešće na ovoj velikoj olimpijadi koja se svake godine održava u Vrnjačkoj Banji stečeno je tokom regionalnih mini olimpijada u kojima je, procenjuje se, učestvovalo više od 8000 penzionera i starih lica. E da, pogledali smo priču koja je jedan lep uvod u našu narednu poslednju temu za ovo Info jutro i sa mnom u studiju su moji gosti pa ćemo zajedno pokušati da pronađemo odgovor na pitanje da li je treće doba zapravo novi početak. Sa mnom u studiju gospođa Radmila Urošević, ona je sociolog, i gospodin Radoslav Milovanović, predsednik Udruženja privatnih ustanova socijalne zaštite. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu i što govorite o ovim temama. Da, mi smatramo da je ovo jedna značajna i važna tema i složit ćete se sa nama i samim tim što ste tu, mislim da podržavate naš stav i hoćemo odmah da damo odgovor na pitanje iz najave. Da li je treće doba novi početak? Hoću prvo ja. Da, naravno. Ako je treće doba negde administrativna granica je 65 godina i kao što je onoj pesmi lepo rečeno, svaki kraj, iza svakog kraja je neki novi početak. I zaista je to neki period života u kome mi treba tako i da razmišljamo. Za neke jeste, za neke nije. I mi treba da kao društvo i kao zajednica da napravimo programe koji će što više da utiču da zaista to treće doba bude ispunjeno, da ljudi budu realizovani, zadovoljni, da se dobro osjećaju u svojoj koži i da nikako treće doba ne bude vreme čekanje, dosade, depresije, apatije i tako dalje. Da, lepo ste to rekli, to jeste moje naredno pitanje, gospodine Milovanoviću, za vas kao neko ko se bavi određenom vrstom posla, kako su nam stari? Jel se oni lepo provode u svojim domovima? Jel im se organizuju neka dešavanja? Odgovorno tvrdim da su mnogo bolje nego mi. Jel jesu? Oni nemaju ove stresne situacije ovog zemaljskog života koji mi proživljavamo svaki dan. Ovde piše i starost može da bude lepa. Ja kažem i starost jeste lepa. I nema tu uopšte rasprave da li jeste ili nije. Svaki period života je lep na svoj način.
i treba uživati i naravno prilagoditi se. Treba izabrati dobro društvo, dobro mesto boravka. Znamo da po svetu ljudi nehaju da li žive ovde ili onde, menjaju mesta, menjaju gradove, odlaze u tople krajeve kada su stari. Mi smo nekako teški za promene kao narod, ali treba da razbijemo te tabuje i predrasude. Treba da biramo ono što je najbolje, a ovde smo, evo, zahvaljujući vama, danas da pričamo u superlativu o starosti i o izboru stare osobe, šta je za njega za njih najbolje. I evo, moram da ovo podelim s vama bukvalno na samom ulazu u vaš studio. Par minuta pre me pozvala gospođa koja je juče gledala moje gostovanje na jednoj televiziji, oduševljena kako je sve bilo lepo i kako smo mi to sve lepo pričali, i rekla mi je, mislim, to mi je svo bogatstvo ovog sveta što mi je to rekla, da će ona na osnovu moje priče da se odluči da se smesti u ustanovu socijalne zaštite. Ulepšala mi je dan i ovom prilikom je pozdravljam. I ne treba imati bojazan od kolektivnog smeštaja, treba zanemariti možda neke loše priče i neke kampanjice koje su se vodile protiv nelegalnih domova, moram to da naglasim. Treba se otvoriti, treba pružiti šansu organizovanoj ustanovi da pruži uslugu i naravno sve je na probu. Ako se nekom svidi, treba tu i da ostane. Ali to sam i htjela da vas pitam. Možda je to moj lični utisak koji je pogrešan zbog nekih priča koje sam čula, ali čini mi se da smo malo kao društvo prema ostavljanju nekog svog u dom poprilično skeptični i da se to odmah doživljava nekim porodičnim neuspehom, da o toj nekoj osobi od toliko unuka, ćerki, sinova, snajki, zetova, nema ko da brine, pa se onda, zato što je on teret, ostavlja negde nekim nepoznatim ljudima. Ja bih tu priču malo drugačije predstavila i objasnila da to nije tako. Jel se slažete? Ima klasično jedno poređenje, izvinjam se koleginici koja je stručnija od mene na tu temu, ali ima poređenje da je deci mesto u vrtiću i da jedna baka ili deka ne može da im pruži sve ono, ne mogu da im pruži sve ono što je njima neophodno u toj starosnoj dobi. Mama kaže... Vaše mišljenje na ovu temu i pitala bih vas još koliko je bitno da, baš ono što ste i vi sami rekli, da se staranje ne pretvori u čekanje. I koliko je važno da stari ljudi imaju svoj društveni život, imaju prijatelje oko sebe, imaju organizovana dešavanja, igre, prosto druženje, da nisu sami. Da li je ta starost sinonim usamljenosti, pa se zato toga i najviše plašimo? Negde ste već i odgovorili, da tako kažem, postavljajući to pitanje. Zbog toga što mi do te mere imamo stereotipe i kada kažete za nekog da je penzioner, vi već imate pred sobom sliku osobe koja je pasivna, koja čeka da je legne penzija i da mesec provede onako u nekim tehničkim svakodnevnoj rutini i tako dalje. Ono što jeste važno, to je činjenica da dominiraju pasivni obrasci ponašanja. Kulturološki naši ljudi nemaju neka očekivanja ne od starosti, nego od sebe u tim nekim trećem dobu, i pogrešno je reći penzioneri, jer nisu svi stariji ljudi penzioneri. Penzioner je prosto radni status, ali pošto je oktobar mesec solidarnosti sa starijima, zaista često govorim i na svojim radionicama i ovim dragocenim javnim nastupima, ne treba se ponašati penzionerski. Kada dođemo u neke godine, penzionersko ponašanje je do te mere stvorilo neku sliku o starijim ljudima, da je to metafora za nekog ko je pasivan, ko nema neka velika očekivanja, ne od društva, nego od sebe samog. I to je neka najveća greška koju pravimo. U svojoj knjizi Starenje bez autocenzure sam se najviše bavila tim tabu temama izolacije i samoizolacije. Mi profesionalci imamo mnogo više posla kada su ljudi sami sebe izolovali, kada imaju autopredrasudu, a ne društvo prema njima. Znači, kada to sve dolazi iznutra, i onda se tu mnogo teže, ali naravno da je moguće
moguće i treba raditi na tome, na tim promenama. Ljudi koji su aktivni, ljudi koji se druže, ja organizujem već 13 godina volontiranje u gradskoj opštini Zvezdara, gde dolaze ljudi sa Zvezdara i sa još 10 beogradskih opština. Polovina volontera, dakle svaki drugi, je penzioner. I volontiranje se pokazalo kao dobar model aktivacije koji uključuje i učenje i druženje i sve to što ste rekli, prosto izlazak iz tog nekog lažnog komfora u koji ljudi uleću iz jednog prostog razloga, zato što činom penzionisanja ili prelaskom te neke famozne granice od 65 godina, koja je definitivno relativna, jer šta znači biti ostareo i star, oni izgube jedan identitet dok su radno aktivni i posle svakog kraja tog radnog angažovanja dolazi novi početak. Mi moramo da radimo na nekom svom novom identitetu, mene kao osobe koja više nije radno aktivna, ali ono što meni često seniori kažu, to jeste da im nedostaje rad. Ali naravno rad u nekim redukovanom obimu ili rad koji nema veze sa njihovom profesijom, prosto neka druga veština ili znanje. I zbog toga su potrebni ti programi koji će im biti dostupni, o kojima će oni biti informisani, koji će biti besplatni ili neće mnogo koštati. Ali ono što svakako je zadatak svima nama, bez obzira koliko imamo godina i kada govorimo o starosti, starenju i starijim ljudima, ta tema se tiče svih generacija. Iz prostog razloga što ako budemo imali dovoljno pameti i sreće, svi ćemo ostariti. A drugo, svi mi imamo neku stariju osobu koja nam je draga, koja brine o nama, koja nam daje mnogo ljubavi i pažnje i podrške i iz duga prema toj osobi treba da širimo tu životnu filozofiju, da nije sramota biti star i da i stariji ljudi imaju i tekako svoje kapacitete i mogućnosti koji se i društvo lako odriče, a još i više pojedinci. I sva istraživanja su pokazala da mi zaista kada pređemo neke godine naši kapaciteti fizički, fiziološki, mentalni počinju polako da opadaju, ali još uvek postoje. Ali je dokazano da se naša kreativnost razvija dok smo živi. A kreativnost nije samo slikanje i muzika, nego i spremanje obroka i zimnice i ručni radovi, organizovanje događaja i tako dalje. Tako da ima mnogo razloga da zaista verujemo da penzionerski starije doba, bili mi u penziji ili ne, treba da bude doba izazova i nekih novih mogućnosti. Treba da se setimo nekih svojih ciljeva od kojih smo odustali, nekih snova od kojih smo odustali, jer nismo imali mogućnosti, vremena i tako dalje. U istraživanjima koje sam radila za Beograd pre 15 i 20 godina, nije treće doba samo, nije to sad samo kukanje i negativno. Ima mnogo dobrih stvari i prednosti i seniori su se izjasnili šta su prednosti. Ta količina vremena koju oni konačno imaju, jer je vreme najdragoceniji resurs koji svi mi možemo da imamo, ali ako ga se odričemo, i iskustvo. Ali onda opet u nekoj svojoj rutini svakodnevnoj ne koriste ni to vreme, ni to iskustvo. I na tome treba raditi. Koliko je bitno da mi, mlađi, osluškujemo svoje starije, imamo razumevanja za njih, možda se nekada ne shvatamo jer živimo u nekim različitim vremenima i ogromne su razlike i paralele između toga šta je bila njihova mladost, šta je danas naša mladost, ali koliko je važno da im pokažemo da smo tu? Presudno je, jako važno, ali mi nemamo vremena za to. Mi se bavimo računima za struju, za gas, da nabavimo pelet, da platimo deci ekskurzije, da kupimo nove patike, da idu deca na treninge i svoje rođake i svoje srodnike zapostavljamo. Nažalost, treba iskreno reći, mnogi se osjećaju zapostavljeno jer nemamo dovoljno vremena za njih. A što je najgore od svega, dosta često i ne prepoznajemo na vreme njihove promene stanja svesti, njihove promene zdravstvenog stanja,
pa i fizičkog, i ne reagujemo na vreme ili ne stižemo na vreme da im organizujemo neki pregled, da ih neko pregleda, da neko porazgovara sa njima od stručnih ljudi, ne prepoznajemo demenciju i početak demencije kod starih, mislimo, ajde, to nije ništa, to nije ništa, e onda kad se vidi da se porazgovara sa nekom stručnom osobom, ispadne da je to već ozbiljan problem. Mislim da treba da budemo otvoreni. Nažalost, nemamo mi Hollywood i hollywoodske filmove gde se prikazuju stalno neki događaj u staračkim domovima. Evo jedan primer ovog prelepog praznika koji je bio u nedelju, to je proslave Međunarodnog dana starih. To je dokazalo da se po domovima i ovakvim ustanovima lepo može družiti i provesti. Po cijeloj Srbiji je to slavljeno, imam puno video zapisa i puno poziva i puno slika, svugdje je bilo muzike, raznih roštilja, spremanja hrane, dolazili su srodnici, bilo je torti, bilo je svega onog što u kućnim uslovima ne može da se organizuje. Mi im organizujemo i rođendane, organizujemo razne zabave, nove godine, Božiće, Uskrse i sve ono kako, da kažem, bi trebalo i u kućnim uslovima i dok smo mlađi. Znači, nastavimo sve ono onako kao što se za vreme njihovog radnog perioda, radne sposobnosti dešavalo. Hvala vam mnogo što ste danas bili moji gosti. Bogu hvala. Hvala vama. Bogu hvala.